Sveto pismo govori da je Isus naš prijatelj. Šta to znači? Kada razmišljamo o Isusu kao prijatelju, za mene to znači da je On svoje prijateljstvo potvrdio svojom žrtvom za nas, kako kaže, za svoje prijatelje. Da mogu da mu poverim sve, baš sve. On to neće zloupotrebiti. Da se mogu osloniti na njega u svakoj situaciji. Mogu ga zazvati u pola noći. Biće tu za mene. Da mogu da mu verujem. On me neće prevariti. On neće obećati, a da ne izvrši. Da će uvek ostati prijatelj. Da me nikada neće napustiti. Da nikada neće otići od mene. Neko je rekao, prijatelj je onaj koji ti ostaje prijatelj i kada te dobro upozna. Hristos nas poznaje bolje nego što mi poznajemo sami sebe, a ipak nas voli i žudi za našim prijateljstvom. Kada kažemo da Isus želi i naše prijateljstvo, to znači da odnos prijateljstva treba biti obostran. Nemojmo ga razočarati, izdati, povrediti. On je veran nama. Budimo i mi u potpunosti verni njemu. On želi i danas sa nama da razgovara, da nas sluša, da nam govori. Učinimo to u molitvi, po čitanju njegove svete reči. Imamo njega kao životnog prijatelja, ali i puno više od toga. Imamo njega kao prijatelja za večnost.